Život je... Porodica. Kada imam neki problem, sebi kažem... Rešenje. Sada dozvoljavam da... Se nadam. Najmirniji sam kada... Sam nemiran. Često sebe pitam... Da li sam mogao drugačije? Srećan sam kada... A to bi bio malo širi odgovor, ne mogu da nastavim rečenicu. Srećan sam... Kad završim dobar dan. Eto, nek to bude nastavak rečenice. I za kraj, za mene najdragocenija stvar u životu je... Su tri sina.